sa kakvim se još problemima suočavate u ovom trenutku? Prošli su praznici, negde se ustalio onaj stari način rada, funkcionisanja. Šta je ono na što ćete prvo baciti akcenat sada u ovom periodu? Pa kraj jedne godine i početak naredne godine nosi puno radnih zadataka, da tako kažem. U onom užem profesionalnom smislu što se tiče rada službi doma zdravlja, one imaju svoj kontinuitet i sam praznik koji je malo duže trajao, pa još jedan praznik, nije poremetio rad naših službi, ali one imaju svoj kontinuitet koji iskazuju kroz taj kroz ta praznična nedeljna dežurstva i tu nema nikakvih novina, niti ima nekakvih drugačijih planova za njihov dalji rad. To je nešto što je ustaljeno i što normalno funkcioniše. Ali ono što je u ovom trenutku naš prevashodni zadatak, to je već sumiranje rezultata iz protekle godine i pravljanje adekvatnih planova za ovu godinu. Još uvek nisu zvanični podaci obelodaljeni, ali iz onih podataka koje mi u ovom trenutku imamo, Dom zdravlja je svoj plan rada za prošlu godinu u zavidnom obimu ostvario, već je na osnovu njega urađen i plan rada za tekuću godinu, na osnovu čega je isklopljen ugovor sa matičnom filijalom Republičkog fonda za zdravstveno osiguranje. Očekuje nas taj završni račun, a i odatle podaci su jako pozitivni. Mi smo ostvarili pozitivno poslovanje u protekloj godini i sigurno će to biti jedan model koji ćemo u narednom periodu zadržati, da kroz kontrolu svih troškova u radu doma zdravlja ostvarimo upravo ovakvo pozitivno poslovanje. Nešto što se novo pojavljuje kao priča u javnosti ovih dana, to je nacrt zakona o novog zakona o zdravstvenoj zaštiti i zdravstvenom osiguranju, koji ja ne bih mnogo komentarisao, obzirom da se radi o nacrtu zakona, ali neki već pričaju o nekoj novoj organizacionoj šemi zdravstvenih ustanova u gradu Pirotu. Mislim da je neozbiljno o tome u ovom trenutku govoriti, kada Ministarstvo zdravlja i naš osnivač Doma zdravlja grad Pirot nisu dali svoje mišljenje. Ministarstvo zdravlja nije dalo tu novu mrežu zdravstvenih ustanova za teritoriju Republike Srbije, tako da su sve ocene koje pre toga i mišljenja koja budu prezentovana su samo nekakva paušalna mišljenja i po meni nestručne i nezvanične objave koje pojedinci mogu da iznesu u javnosti. Nekih drastičnih promjena i revolucionarnih izmena u ova dva zakona nema. Hvala lepo, naravno ako bude detalje mi ćemo o tome svakako pričati. Sigurno. Hvala vama.